Pa dobro jutro. Dobro jutro. Vidi šta ćeš dobiti sada. Ajmo mi ovo jutro ovako. Prvo ćeš dobiti jedan hamburgerčić. Izvoli. Kako ti si nježna, jel? Onda ćeš dobiti drugi hamburgerčić. Fino. Fino. Onda ćeš dobiti jedan žuti komad. Sada jedno srce. I hoćemo sad ići tamo. Ajde, idemo tamo. Tamo. Idi dole. Htjela bi dva. Papari. Ne možeš dva uzeti od je. Polako jedi. Polako, papaj. Pa sve tvoje. Joj, hoće li kiša? Nešto je jako oblačno vani. Polako, pa. Evo kiše, sunce je žareno. Polako, papa. Polako. Pa to je tebi doručak. Ja sam doručkovao, a ti si sad doručkovao. Evo ga. Da, pa da, naravno da si se zagasnila. Kad jedeš brzo i nervozno, jel da? Evo imaš još malo tu njam bu. Ajde, to je to. Vidimo se. Pozdrav, vidimo se u šetnji. Pa.